U čuda treba verovati uvek. Ako mi veruješ, verovao sam. Pratio si time aute. Jesam. I znao sam i posle one tri poena koje smo primili sad u prožetku, koje ćemo dobijemo. Jednostavno, ovi momci imaju energiju, imaju druženje, imaju... Možda nismo igrali najbolje na svetu, naročito ne u odbrani. Mislim da su oni ispogađali neverovatno večeras. Malo sam se, da kažem, izgubio uvođenjem novog igrača u sistem. Mislim da je on bio malo nespremniji, naročito u odbrani gde smo visili na pick and rollu, ali na kraju ova petorka, kako da ih nazvam? Ova niska petorka boraca probili smo muku smo probili, držala se ta muka u grudima dugo. Ja mislim da smo bili stegnuti celo vreme. Tako je. Prvo poluvreme smo trebali da završimo sigurno sa 7-8 razlike, međutim, poremetila su onaj zadnji minut i u prvom poluvremenu i kasnije sve krenulo na njihovu, da kažem, vodenicu. Eto, vratili smo se nekim čudom, stvarno velikom energijom i borbenošću. I ne znam šta da kažem, stvarno sam presrećan zbog ovakve pobjede. Zoki, hvala za ovu pobjedu. Srećno, idemo dalje.